Sam ja sam u... O, pa imam zone. Zonu, Zamfirovu. U zonci sam. Ekstra. Kokov parkuraš. Ako noć, Skocko. Brutalci, hvala. Kako sam ubio onog s dropom, čoveče? Budem pogledao, možda zaboravim, nemoj se naljutiti. Mala je u gosu. Samo ju... Pa čekaj, zašto ja ne stavim sebi M16 kao snajper? Nemam ništa jebote, ono. Čepove guro 3 sata. Kakve čepove, brate, ono. Jutka, što pričaš sam sa sobom? Pa ne pričam. Pa kako ne pričaš kad vidiš sad evo da pričaš? Pa ti si kriv zato što pričam sam sa sobom. Da tebe nema, ne bi ja pričao sam sa sobom. Pa čekaj, gdje se dogovori, jel ti pričaš sam sa sobom ili ne pričaš? Pa ne pričam. Pa kako ne pričaš da pričaš sa mnom? Meni ti, ja stvarno, Juka, nisi jasan. Ne šuti, pa neću pričat onda sam sa sobom. Šuti ti, jebote, ja tebe pitam, jel ti pričaš sam sa sobom? Ama čovječe, pusti me na miru, da tebe nema, ne pričao sam sa sobom. Pa čekaj, a ja, a što ne odgovoriš iskreno na pitanje? Haj šuti, bogati. Misli ljudi da smo ludi. Kako da smo ludi ako si ti samo jedan, znači da ti pričaš sam sa sobom? Pa zato što si ti meni javljaš da pričaš sam sa sobom. Odnosno sa mnom. Odnosno... Ojebote. U jednom fatat. Sad će na TikToku ovo da izbade. A što klipaš, brate moj, ako 3 minut, što ti klipaš 3 minute? Hm? Što ti staviš 3 minute 11, a traje minutu?